Potpuno bi se složila. Tokom COVID-a, kada su moje kolege, lekari, na mrežama diskutovali koju vakcinu da prime da bi išli na more, ja to nisam mogla da verujem. I tada sam rekla, zbog malo komfora trajno žrtvujemo slobodu. I sada potpuno bih dopunila ovo što je rekla uvažena koleginica. Ne mogu roditelji, ne smeju da budu pasivni. Dakle, treba da se zainteresuju, treba da sami istraže. Evo, na mom primeru, bila sam prinuđena da vodim nekoliko odbrambenih sudskih sporova, sela sam i izučila te zakone. I barabar sa mojim advokatima pisala tužbe, žalbe i sve ono što sledi. Tako da, kada je zdravlje u pitanju, mora proaktivno da se deluje. I drugo, mi imamo veliki broj, imamo alternativnih metoda lečenja, alopatska medicina, koja će biti također jedna tema na našem kongresu, biće pravni aspekti, biće ivermektin.